ne dragi, neši, dobri jutro, pravimo vlog o kojem smo jučer pričali kad smo radili sendviče. Evo, digli smo se u 5 sati, pijemo kavu, nešto ću nam brzino sad, još nešto malo salama od jučera ostalo. Da ćemo ti ne zapravo pojesti. I onda lagano krećemo. Krećemo. Putem našeg gradskog poglavarstva. I javljamo vam se opet putu, na tramvajskoj stanici. Tako, u tramvaju. Maksimir, park Maksimir. Da, i to sve. I eto, onda opet pred poglavarstvom i to je to, jer u tramvaju ne znam kako će biti. Da, bit će malo ljudi. Bit će malo ljudi, dobro, moći ćemo se u tramvaju javiti, to se nadajte. I eto. I onda opet pred poglavarstvom i dok ulazimo, prije nek što uđemo u bus, ćemo se javiti. Da, i u bus. Iz busa dok se potrpamo, svi složimo. Da, evo, i to je to. Eto ga, eto, šta drugo reći, digli smo se, malo smo, ko da smo lumpovali, meni je teško se bilo dignut, a Gogu je još teže, ona bi spavala, zna se. Njeno radno vrijeme tek počinje od pola 11, kad mora piti rape, a bože moj, šta, mlada je, mora. Bolje nego kada staje, i tako, a mi se vidimo u idućem videu, pozdrav. Vidimo se, pozdrav. Eto, dragi naši, kao što smo rekli. Kao što smo rekli u kući, evo mi smo na tramvajskoj stanici, park Maksimir. I čekamo tramvaj, petica nam ide za 6 minuta. Tako je. I čekamo tramvaj. I planiram da ćemo doći oko pola 8 ili 7.20. Sve ćemo vidjeti. Evo, upravo je stigao tramvaj. Savski most. Savski most, evo ga. Neće se vidjeti tramvaj, ali bože moj, ništa, ajde tete tramvaj, hvala za fotku. I eto, a mi se vidimo kad dođemo pred poglavarstvo, a tamo je naš novi gradonačelnik, Tomislav Tomašević, i eto ga, koji upravlja grad. A te tramvaj bio sa Allianz reklamom prekriven. Tako je, čime? Allianz. Osiguranje. Eto, mogli ste se besplatno i osigurati. A mi se vidimo pred poglavarstvom. Tako je. Ćao. Ćao. Ajde, Maši. Pozdrav! Eto, dragi. Eto, kao što smo rekli, iz tramvaja se javljamo, upravo nam je došao naš tramvaj. I sad se vozimo prema drugo reći, evo malo ćemo uživati u vožnji tramvaja. Ja sam u 5 poglavarstvom. Tako je, kako smo rekli, došli smo u sami 15. poglavarstvo. I idemo eto, sad, idemo na kavu ili nešto, nešto bilo šta. Još, tako da ono, imamo vremena, naš autobus, kao što smo rekli, još kod kuće, ili u kući, u stanu, nebitno, u 8 sati krećem, imamo još negdje manje od 40 minuta, manje. Da. Zapravo da, 15, da. 40, pa li goga? Da, vidim, gledamo pred sebe. I tako, da, mislim. Da, oprostite, ne gledamo kameru, još gledam pred sebe, da ne vidim. Da, da ne bi stvarno, jer ovo je, tako da, eto, slepe isprike. A kažem, eto, mi sad idemo prema McDonald's, idemo si nekaj uzeti, tako da, ono, eto. Prerano nam je za sendvičem. Da, predavno je i nema još nikoga, bili smo na stajalištu, nema još nikoga, tako da ćemo se malo skratiti ili u McDonald'su, na kavi ili nešto što bude radilo, sad je tek 7:16. Na kraju kraja možemo vidjeti kakva pekara radi, ako pekara radi možemo nešto, nekako pecivo uzeti i to je to. Jer nismo ništa ni jeli, ja sam popila, pa jeli smo samo salamu, ono pola pojave, ono.
malo salame zapravo smo pojeli. Eto, tako da, znači... A sendviče će ići praviti tek negdje oko... Ne. Eto, tako 9. Da... Tako da znam... Oko prije 8, malo, oko 8. Ne. Dok sjednemo u bus. 8 moram. Jer u 8 sati ja moram popiti antibiotik. Ne. Eto, tako da, znate... Mi se sad idemo nekaj pojest. Javit ćemo vam se kad budemo bili u busu. I eto šta da vam drugo velimo. Da. Uživat ćemo malo i... Idemo na more. Da. Vidjet ćete slike mora, slikat ćemo se i tako. Eto, lijepo uživamo. Malo ću opet ja učit kad idati. Ha, čekaj, ali imamo što ti... Joj, ono je kod mene dragosto. Joj, Guga, zakaj mi nisi rekla. Onaj vrag, znaš, onaj fiksan barometar. Da. U ladici, joj, dakle, moramo sutra ga povući kod nas da ga imamo. Tamo će ga odbaciti u kutiju grijalica. I tako. Čekaj, jesi ti uzeo onaj mali stativ, ja sam uzela mali za onaj... Jesam, u torbi, pored sendića. Jedno mi je tak stalo. Da, dobro, dobro, da. Samo pitam. Pa da, jesam. I tako, ljudeki, eto, šta znam? To je to. Eto, tako. Evo vam pred sebe da se ne bi zgubala negdje. Zgubala i eto. Tako da, sad baš, baš kad smo izašli... Eto, zvonim pokazati sa smećem. Da, baš ovaj, kad smo izašli iz tramvaja i po putu od, do tramvaja, kad smo išli, pričam ko bi mogao biti naš voditelj dana. Možda bi bio Vanja, možda Alma ili ona koja nas i prošli put vodila. Ali nadamo se da će mi se eto želja ostvariti da konačno bude naš vođa Vanja i da eto, jer mi je najbolji vodič što se tiče autoturista. A mi se vidimo. Vidimo se kasnije. Sad naši mi skraćemo put ovako doći i kavu. Eto da vidite. Doći i kavu. Imamo još nekih pola, 20 minuta točno do polaska našeg autobusa na izlet. Evo ovako kratimo vrijeme da nismo još vani na hladnom vjetru. Evo Goga nekaj gleda na svom mobitelu. I je tako. Da, ću da se to ključi da ne bi bilo, nismo znali ako se negdje da. Izgubimo jedno drugo, ali nećemo. Ma nećemo, pa mi šalim se. Mi smo vezani kupućenom vrtu. Da, mi smo u Mekiću u pothodniku i evo uživamo, evo Goga već nešto istražuje, vrijedni surak. Gledam za ovu aplikaciju što smo gledali, evo ti se niču. Da, vidiš kako moja supruga je to brzo napravila, eto, eto šta drugo reći. Neće da me nahranim, to bi bilo nebem. Evo, njom. A mi se vidimo u busu. Čao li dati da vam se busu? Mi smo u autobusu, evo tamo smo ušli. Sijeli za uzav mjesta. Za čekamo palazaka, mi se javimo. Popapali mu i donati doručak. Ulazi. Ja još kavu. I vidimo se na Ravnoj gori. Pozdrav. Pozdrav.